ti sve bolje i bolje. Kako je ljubav? Pa... Šta radi, gde je sad? Ja sve znam. Ajde sad da ti čujem, da vidim da ću. Kako se na osmeh je rekao sve, dragi gledaoci. U suštini imam nekog mi se dopada, s kojim provodim vreme i sve to, ali ništa, niti miriše na likvezi ili tako nešto. Niti će biti ništa toga, iskreno. Dobro, ako ne miriše, možda nađeš nekog što se tušira, majku mu. Da, ovaj, što... Ani, njegov je lupi more. U suštini družimo se, provodimo neko kvalitetno vreme i stvarno mi je podrška u ovom posljednjem periodu, ali stvarno mislim da ću ostati na tome. Ne trebaju mi veze, neću ništa, istraumirana sam, ne želim ništa i to je to.